Zato in dorošujo še en epizod in TV-a, danes igamo manj kot preživljavanje. Nečem se baš, ko je ovo tačna epizoda, ali znam da je jedna jako lijepa epizoda. Danas će biti, današnja epizoda bit će jako, jako zanimljiva. Samo imakni taj sic. Da vidimo samo trenutak da ja uradim još jednu stvar, a to je da uradim ovo i mi smo spremni za putovanje. To nije otprilike gdje smo došli. Nećemo uzimati ove baklje jer nam uopće ne trebaju, nego to ostane s seljanima. Mene ne interesuje. Idemo ovuda. Ja ću da povodim od ovog sjemena. Ajde. Evo, veze, šta to ima veze? Grozno. Okej, mislim da smo potpuno spremni da krenemo. Ja sam se spremio i možemo da krenemo. Što se ovoga tiče, mogli bismo da krenemo ovdje. Ovdje mogli bismo. U današnjoj epizodi, kao što sam obećao prošloj, idemo da tražimo pustinski hram. Što je jedna od jako dobrih stvari. Odavde smo došli, tako da mi bilo poželjno da krenemo od nekog drugog mjesta. Naprimjer, odavde bismo mogli da krenemo i pravo, naravno, u šumu. Odavde što ima veze, mogli bismo sada, pošto je, dobro, iako je pola dana, mogli bismo sad da uzmemo ovaj, kako se zove? Da, brod ćemo sada uzmemo i da krenemo našim putem. Ovo ćemo ovako da maknemo, brod je ovdje. Podnijeli smo malo sjemena ovoga da malo krenemo. A sad idemo samo ispod vode da vam pokažem, evo, pogledajte od korala i svega. To je jedan Minecraft mit, to jest ne mit, nego skrivena poruka koju možda neko od vas i nije primijetio. Idemo mi na more, znači tu imamo more. Što se tiče spavanja, ne znam kako ćemo i što ćemo, a nekako ćemo još da probamo. Ako nas Guardian bude hvatao, nekako ćemo se već odbraniti, imamo naš okrop. Tamo vidim već da imamo plaža ili počinje pustinja. Valjda je plaža samo, ali idemo tamo smjeru jer mislim da vidim. Aha, to je samo običan. A možda nije, čekaj. Nek nam brod ostane ovdje i da ga ostavimo tu. Okej, ajmo mi da ga da izađemo iz nje i da ga uzmemo. Tako. To je to što se ovoga tiče. Za sada ništa. Ajmo mi da pređemo ovo. Znači ovako i da idemo vodom, ili ajde da uzmemo naš čamac i da krenemo ovako ovim dijelom mora, tamo su i lignje i nešto, mislim da vidim gardijane, ali ovo što ima veze. Zašto ja tragam za pustinskim hramom? E pa zato, ljudi, da bih našao sedlo i da bih mogao da jašem konja, što mi je jedna od najljepših stvari. Imam naravno jabuke, mogu da mu dam. Ali najbolje je da imate jabuke, jeste, najbolje je zašto morate da dajete jabuke konju, jeste da kad on, kad mu nestane srca, da mu dodate da jede jabuku ili da on ode ovako. Opa, skoro će mrak izgleda, okej. Jao, majko. To nismo umrli. Super, ja uskoro moram da uradim jednu važnu stvar što se ovog tiče. Jao. Ovako ćemo se ovdje ukopati, tako da ja kad završim kopanje vraćamo se ubrzo. Jel da se vidimo, opa,
Kao što vidite, ovdje je skeleto nekoga gađao. Dobili smo strijele i dobili smo kosti. Pa bismo sad mogli da nađemo jednu... I majko mila. To je vam video, što je super. Tako da ja vratim svoje ove. E, tako. Sve je super. Sad idemo u ovoj šumi. U ovakvoj šumi se može naći vuk u ovakvoj šumi. Ne znam da li se može u ravnom poželjavanju naći vuk, ali znam da se mogu naći konji. Tako da, može biti jedan zadatak da pripustiti tomu vuka. Što je jedna dobra stvar. Znači, sad bismo mogli da utamo ovom šumom za sada. I bismo mogli opet da odemo brodom. Ili ti čancem. Ovako da... Ili da odemo čancem. To je bolje, samo trenutak da uradim ovo. Opa, ponestaje nam hrane polako. Što ima veze, ako nam ponestane, imamo i hleba. Ja sam to, na to potpuno zaboravio. No dobro, snimam 6 minuta, imam koske. Molim... eto, tu nek bude ovo čudo. Strijela nam i ne treba. Baš, ali što ima veze, imamo još samo dva mjesta u inventoriju, tako da to... Da ljudi, to se česma čuje. Uff, što se ti mičeš, glupi krevet. Sad će opet da mi se, da pokupim skrneću, okej. Da se maknemo od toga, i... to je to, to se česma čuje. Idemo dalje. Što se ovo tiče, samo da utam da vidim još jednu stvarčicu. Gdje je brod? Super. Koliko je pola dana? U pola dana, okej. To si malo više od polovine, ali što ima veze. E, tako, idemo mi našim putem. Ako nam pukne ovaj... Kramp imamo ovaj od kamena. Meni je sad najglavniji cilj da dođem do pustinjskog hrama. To mi je najveći cilj ovako. Znači, mogli bismo sad potpuno ako moram da putujemo. Neće ništa. Ako bude to onaj hram od Gardijana, neću da to diram jer... ajde više. Okej, znači skoro smo blizu neće se što sam rekao, ali dobro, što ima veze. Vidimo da li je ovo, stvari, ostrovo ili ovdje počinje pustinja. Ovdje je baš mnogo pijesa. Ćemo ovako da stojimo uz obalu, da vidimo da li ima nečega. Tamo dolje nema ničega. Isto tamo, došli smo na neko drugo ostrovo. Samo tu ljudi da se malo počešem. Evo, isvrbi me ruka. Tu vam je prvi... Čelo pa ruka. No dobro, što ima veze. Briga me nam za to. Idemo ovdje polako. Samo da se mi ne vratimo odakle smo i došli. Da se vratimo na mjesto gdje smo se stvorili prvi put. To bi bilo strašno. Okej, ljudi. Mislim da bismo ovdje mogli da završimo. Ne klip naravno, nego da ovdje stanemo i da završimo naše putovanje brodom, pa ćemo da uzmem brod. E, tako, uzećemo ga. I to je, ja mislim, to od ovog putovanja. Znači, sada ćemo sami morati da pješačimo, što će biti jako naporno. U,
Polina, šta mislite ljudi, da li bi trebalo da odemo na planinu ili tamo na s tim ravnicom? Hajdemo prvo na planinu da vidimo šta, u stvari, tamo je ravnica pa onda ide planina. Ok, mi ćemo otići na planinu polako da vidimo šta ona to sve krije. Evo pa, skoro je kraj naše epizode. Znači, mislim, nađemo još jedno selo. Ili da nađemo ono isto selo odakle smo i otišli. No dobro, epizoda traje grozno što samo 15 minuta mogu da snimam. I jao, pogledajte ljudi. Šta smo mi našli? Ako je to ono isto selo, ja ću da poludim, potpuno. Vjerujte mi ljudi, ja ću da poludim ako je ovo ono isto selo. Potpuno ću da poludim, vjerujte mi. Evo, našli smo još jedno selo. Ovdje, ja mislim, ovo selo i nije isto. Ovdje, nije uopšte isto. Pogledajte. Tu ima i moju knjižnicu. Za knjižnicu možete nađete, za one koji ne znaju. I da li me zezaš? Ako tamo nađemo polovnog medvjeda, nemam pojma što će da mi učini, brat. U knjižnici možete nađete ovaj zanatski sto, ako ga nemate. I u onome možete nađete pećnicu, ako vam treba, naravno. Evo, tu vam je zanatski sto. Tako da, ako vam to ikad bude zatrebalo. Ako, naravno, to sam rekao. Ako vam ikad bude zatrebalo, uzmite slobodno. Znači, kada dođete do ovde. Evo, tu je i led. Da vidimo šta ta naša šuma krije. Pa, da vidimo. Znači, ovde su neki snježni blokovi. Ako nas budu napadali medvjedi, znači, neću da njih uopšte diram, jer znam kako su oni u stvarnom životu. Dobro da nam ne piše da nam je hladno, je li tako nešto? Okej, skoro će kraj epizode. Do jedno 14 minuta, znači ja ću ovdje ispod drveta da se ovako ukopam i da spavam. Što će biti dovoljno? Tu što imamo, znači to je samo snijeg i ništa više. Znači ja ću se potpuno izgubiti ovdje. Tu su prasići. Možda ovdje ima i vukova, znači jer vukova tako i u stvarnom svijetu ima ovako, znači na tom dok sam stao. I jao. Čuo sam nešto ljudi, neću se borim s tim, neću da se uopšte kačim s tim. Bolje bi bilo da ja odem odavde, što prije to bolje, jer ova šuma ne može ovako da bude. Okrenuo sam se, da jesam, okrenuo sam se. I ništa se nije dogodilo. Nikome nije. Ali naravno, znam ljudi da ste čuli i vi skeletona, i ja sam ga čuo. A pogledajte kad hodnete po ovom ledu. Znači ovo skoro noć. Okej, ajde se ukopamo i to baš ovdje. Molim samo kramp, hvala. Znači ja ću polako da se ukopamo ovdje. I da mi završimo ovu epizodu za danas. Naravno, srećni praznici svima, znači baš svima. Ja od srca želim, jer danas je veliki petak, kada se dogodila ona večera, tajna večera, prije, dan prije smrti. Ja mislim da je bio dan prije smrti Isusa Hrista, da. Tako da, ko ne zna ko je Isus Hrist, može da ukuca na internetu i da ono kaže. Ova meni zemlja uopšte nije potrebna, tako da ja ćemo ovako da ovako dođem ovdje. I ovako da zakopam. Tako. Sad, moja zemlja i eto ga. Sve ok. Što se ovoga tiče. Sad da uradimo ovo. Ok, ljudi, ja mislim da bi to bilo to. Hvala vam ste pogledali ovu epizodu, nadam se da vam se svidjela. Hvala vam ste pogledali ovaj video, nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, ostavite like, share i komentar. Naravno, subscribe se na kanal ako niste, pogledajte neke od mojih prošlih klipova. Ako ne veze, mi se vidimo u nekom od narednih. Antoni ljudi, pozdrav! Uhuhuhu!